Rusija je zaustavila isporuku gasa za Evropu preko gasovoda Severni tok 1, čime se intenzivira ekonomska bitka između Moskve i Brisela i povećavaju izgledi za recesiju i racionalizaciju energije u nekim od najbogatijih evropskih zemalja, prenosi Reuters. Evropa je obaveštena da će Gazprom isključiti gasovod Severni tok 1 do Nemačke od 31. avgusta do 3. septembra. Jedina ispravna pumpna jedinica Trent 60 biće zaustavljena na 3 dana radi održavanja i preventivnog održavanja, navodi se u saopštenju ruske naftne kompanije. Zapratite naš kanal i playlistu Balkanska hronika.